И вот ты мою хорошую первую эпизоду Драйвер Сан-Франциско. Паклин. Ова игрица у кое се игра са аутима. Да, само са аутима. Значи имате утрке и можете узимати авто кое желите. Али, постоје границе кад mislim na kartu, nego ga ne možete proći. Evo ga, znači na CTRL izlazite van iz auta i na sljedeću prema dole i kako bih rekao, uzimate auto. Ok, ovdje se spuštate i tražite auto koje želite. Samo ja se da, možete samo to malo vama smijete ovaj prestem, tako da hranja. Ok, znači sad ćemo uzeti autobus i možete na B mijenjati first person. Možete i ovako i ovako i ovako, ali nema nekako dobro first person, tako da gledajte ovaj auto. To je auto, to nije. Da, ima i nitro. Ovo dolje žuto, to je nitro. Ok, idemo sad probati ići na neku misiju. Ok, sad možemo ovako. Znači, idemo prema na ovdje na mapi gore. Vi navidite ovdje auto dolje, tako da malo to krupljam. Ajde, gdje je to? Zdaj možemo broviti. Ok, onda ćemo uzeti nešto kao auto i malo se voziti. Ja auto ne možemo. Mislim ovo. Ok, sad idemo ovako. Da vidim se vam kako ću se. Evo ga, u nekom je našto. Ovo su kontrole bez stopa, na pogled bez veze. Pišite mi komentare ako želite da snimam serijal da napravim od toga. Ok, ovo je sad samo uvod, pa nadam se da vam se svidjelo, pozdrav i to ide.